Dobrodošli u moj novi video. Evo nas, gledajte ko je pored mene. Znači, obećao sam vam, idemo opet u pecanje i idemo, evo, 6 ujutro je. Opet nismo spavali? Nismo spavali, znači nismo spavali celu noć, evo, čekao sam, idemo. Idemo, evo, došli smo. Došli su po mene i sad idemo pravac na Karaš. Pa ne, ono je Dunavac, brad. Pa da, pa, to je to. A, evo i pijace, vidite, četvrsko pijace, vidite. Opa. A ovo je upozorenje. Rano ranijac. Seljaci su u blizini. I to je to, idemo, znači, da zabacimo te štapove. Jejac je već tamo na mestu, zauzeo je mesto. Kako su mesta, dobro, a? Pa, brate, nismo zaboravili na to na koje smo trebali. Aha. Zato što, brate, ga nismo našli. Vidimo se posle. Alo. Živjeti u nastavnom klipu. Ćao. Ljudi, evo, stigao sam, pogledajte ovo mesto, znači nije Karaš, ovo je kanal koji ide iz Karaša. Pogledajte ovo, pogledajte ovo kako se nepeca. Nemojte ovako. Nemojte ovako, nikad ne pokušavati. Pogledajte kao, prelepo je. Prelepo je za babušku, znači neću da gubim vreme, znači previše na klipu. Kreće sa pecanjem, evo ga, automobil je gore, tu smo blizu, uživamo do večeras. Znači, pecamo, bit će nešto valjda, nećemo da baksuziramo, vidimo se posle. Pozdrav od nas. Evo, sad vidite kako kolega je zabacuje. Natilja se, nategne. Namilja se. I pucanje. Evo, i za trske, taman. Pogledajte kako zabačaj, tu se riba krije, kod trske je ono. Tu je. Šteta što nisam pomoć dva ploga. Gledaj, plog tamo. E, evo ga, trzamo plog. Evo ga, tu je. Ah. A, kako to nije lepo stavio glisku. Vidimo se posle, ljudi. Opa. Evo je, prvi ulov. Evo ljudi, prvi ulov, babuška. Uhvatili smo je na crva. Na crva smo je dobili. Moji nogani more, samo da mi dobaš glas. Ozi samo, da te gledam, na tri crva, na tri crva. Ovo je test. Nemoj se, Sivonja. Ja udaram kod i tako, zašto sam navikao na veće ribe. A, čovjek je navikao da pet samure, bret. Ne, sirovina u rukama. Oho! Viš, šaran je? Nije. Što lepa, bro. Bravo, bro, vidi. Vidi. Bro, sad češ. Si snimio? Jesam. Evo je, ljudi. Jesi, ja? Da. Okay. Pa šaran je? Šaran je, šaran, da. Jeste. Šaran. Aaaa, vidi to. Daj ga. Jesi, mali. Čiče menadžer. Ovo se važi dva poena. Oh. Evo, sad ćemo ga pustiti. O, oh, kako je lep. Baš je lep. Baš je lep. Na ploti udrija. Bravo. Pa trljak gliste, pa trljak gliste. Evo, pa trljak. Idi malo. A, evo, vidi. Pa trljak, vidi ga na komadić, brad. Ljudi, to je bilo to. Vidi ga kako je izranjavan, vidi kako je izranjavan. Izranjavan, to je od štuke. Štuka ga je napadala. Opa, znači, lep je, ali crn barski, vidi ga crn. Nemoj ga bacati. Da. A neću, odavde će skok u... Na glavu. Da. Na glavu. Ajmo. Opa. Uradio i stav. Bravo, matura. Voli oni. I ljudi, to bi bilo to, eto, videli ste šaranče, prvo na plovak. Čekamo dalje. Opa, evo šaranče. Menadžer da objasni kako se peca na plovak. Opa. Još jedna vrsta ribe, da se vidjeti, to je zlatarka ili zavisi kako je neko drugi zove, sunčica. Evo, pogledajte ovo malo stvorenje. O! O, udrijem! Evo, još jedno, da vidite pre nego što je pustimo. Znači, treći ulov danas od mene. Sad ćemo još malo pecati na stanku, još sapak je legna spala, znaš? Dobijamo plus. Vidimo se. Uživo vađi, uživo dok vadi ribu. 3-4 sad. Opa! Pa fina je babonerija. Ba. To je bro, ovde pršti riba. Da, pršti druže, samo vadi. Snimila je. Opa. Šta je ovo, šandor? Nije. Babonara. Evo, vađim babuške još jedu. Čekaj ja malo da je snimim kako se bori. Čekaj jedu. Ovo je lepo.
Ajde. Čudno, čudnovato. Da, zakačilo je se. Opa, lepa, lepa. Lepa baba, lepa. Druže. Nista kao šaran, a? Ja, ovo je malo krupnija, a? Malo krupnija, babuška. Malo krupnija. Dobro je da se javljaju. Njega neće ovo babuška, pa to je to. Evo ga, stan kupit se kornjač. Kornjač, a šta je sljedeće? Kupit se kornjač, ladno. Neko peca šaran, a neko kornjač. Evo, stanko. Jaj. Bacamo kornjaču. Ajde. Nije nasilje nad životinjama. Ko ciglu da smo bacili? Bandar, gledaj koliko je bandar? Ujebote. Daj vamo. Kaži ljudima. Ovo sam u Švedskoj pesao ovakve. O, kakav je, brat. Vi kako je lep, brat. Znači, opet zlatar. Da. Zlat bi bio dušan. Progutele do kraja. Stanko vadi prvu malo veću ribu. Sad ćemo vidjeti šta je. Opa, evo je prva babuška za danas. Može to i bolje. Može to i malo bolje. Dobio je na listu babušku. A već malo sam se prerao. Čekamo još. Pa ćemo vidjeti šta će biti. Da li će biti još ulova? Ali dosta i sve. Vidimo smo. Još jedan ulova. Evo kad ja ne mogu. Ovo je skočila stučica. Što? Samo. Ej, još jedan, dodaj mi. Stiže još dodaj jedan. Dodaj mi torbiću ovi za tebe. Babuška lepa. Babuška. Opa. Nakon malo dužeg vremena javlja se babona. Na kukuruz. Na kukuruz, a? Da, da. Rekao je kukuruz. Gdje si, dobro. Predstavit na kanalu Dule menadžera razbio, to će mi pokušati. Predstavit? Nećemo da lažemo. Dule menadžera stane kao svoju statistiku. Ovo pecan je tri. Baba i trava. Baboni. Dule menadžer, lepa baba. Daj ovdje. Daj ovdje na pekču. Ostani što kjeder. Čekaj. Ostani što kjederaš. Ja bi ga morao neko i kjedere da vam. Lepa baba, lepa. Duro otišao tamo. Pogledaj to. Radi babuška kao lozo. Radi, Bogu hvala. Opa, bro, basketaš. A tu imate neki koš, a? Pa da, napravili smo ovim pravim. Imate i pecanje i košarke. Pa da, i košarke igram. I evo ga, Stanko, vadi babušku. Ajde, vadi. Opa. Odlično. Odlično. Evo. Pogledaj. Babonerija. Opa. A što i njemu, nego što i meni. Opa! A dobro, ja sam Sunčica. Sunčica. Evo vidite, ja šta sam upicao? Sunčica ja. Sunčica opet. Čekaj, daj ovu baboneriju da vratim. Da imam čumura koliko treba. Sve da imam i onda... Druže, snađi se. Ne to znam, imaš ja sve. Ne znam, ja sam rojilo, ja sam iz Beograda. Imaš i čumura, imaš svega. Ništa onda vrata. Evo, tvemperica. Pogledajte kako je. Lepa. Lepa. Stanko pravi do jaja mesu, ne znam šta izvodi on sad to. Odlično, šta je to koje to riba? Kukuruz smo je dobro. Kukuruz, stavim prvi emperk. Čime ćemo dobro, ćemo sat vremena ili 4 minuta samo napri mesu, gledaj. Opa! Riba, a naš ko je baba, upravo, druže. Bar se da bavala. Zlatni karaš, znaš? Zlatni karaš. Opa. Znaš kako, moraš uzeti gliste, nemamo ih druže na gliste. Ja sam zlatni, ali izlizao se. Ajde odavde. Do bave, molim te. Skloni ovu ruku da se vidi lepo. Izlizao se, ja, pogledaj. Da. Zlatni karaš, izlizao se. Tako da snimam i vidu da... Kameru šta snimam. Bravo. Opa, evo vamo momci prave gostionu.
Lepo. Ovo se spreži, stavimo čumu rijeđu. Evo ljudi, pečemo sarajske ćevape, sarajske ćevape i obične ćevape, tako da privodimo. Ne privodimo kraju, imamo još mnogo, imamo. Ljudi, evo nas još čekamo, pogledajte ovaj pogled, ovdje sam namjerno došao radi pogleda, pogledajte ovo. Kakav je pogled, znači ide prvo njiva pa šuma, prelepo. Da sačekamo malo da zađe sunce jer jako tuče, nemamo hlada i onda će riba krenuti da radi. I onda ćemo pokušati još nešto da vas snimimo, vidimo se poslije, pozdrav od mene. Evo da vidite zadnji ulov, s ove bare, pogledajte, cverglan. Sada ću ga skinuti i da odjelim polako klip. Sad ću budim Stanka pa da odjelimo klip. Ljudi, to je bilo to za ovaj video, vidjeli ste koliko smo ribi imali. Evo, Stanko se smorio, puši cigaru, čekam da se udari. Smiri, mora da se smiri, ne može iznervirao se, ne može lupit sa veću ribu od mene. Upucat ću 100%. Vidjet ću, javit ćemo se. Polomit ću ih sad. Ako ne bude bilo ništa, znači ovo je kraj klipa. Ajde, sad kako će Stanko da ih plomi. Ajde, kadar na jajce, ajde. Sad snimamo kako Stanko. Kadar na jajce, kaži jajce, nemoj tako pričati. Sad ćemo snimamo kako Stanko lomi šarame. Polomit će. Kako lomi kedere. Dobro, mi ovako ga zezamo sada, ima da mu lupi nešto. Kaži, nemoj to da pričati, ajde. I to je bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, lajkujte, pretplatite se na kanal, zapratite nas na YouTube-u. Pecanje u pokušaju i Dule menadžer, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Lopkarenje. Volim vas vaš menadžer, a do sljedećeg viđanja. Ćao.